o našem narodu kao o goštačkom narodu, čije mane odlično poznajete i koji obožavate. Da, istina. I sad koristite jedan neobičan pridev. Kažete da mi u stvari imamo problem sa tom oberkurvom Evropom. Jel' tako? I onda ide ovo što ste upravo sada rekli, da previše tih stvari koje narušavaju, vi kažete, nacionalni i kulturni identitet, jel' tako? Istina. Nam stiže sa te strane. Sa te strane stiže sve. Nije, čemu onda 1999-a, 2000-ta, čemu onda onaj rat? Zar nismo hteli baš ovo? Ironičan sam malo kad ovo kažem. Ne mislim da nam je ovo zaista trebalo, ali kakav odnos vi imate prema promeni koja je nastupila i koja je i politička i kulturna nikakav? I politička? Jel verujete nikakav? Da li je... Ja sam pokušala da zaštitim svoje osetljivo biće upravo velikim ignorisanjem toga šta se nudi meni. Prvo, ja imam pravo sa svojih 70 godina da prezirem demokratiju, da prezirem politiku, da prezirem sve ono što, dakle, da budem prava ignorantkinja svega onoga što nije moj dar. Ja se u ovo uopšte ne razumem. Namerno kažem ovo, a ne kažem život, nego kažem ovo. Ja sam stvorena da sanjam, da igram, da čitam, da živim sa ljudima, konkretnim ljudima, ne virtualnim ljudima, konkretnim ljudima sa kojima ulazim u konkretne odnose. Bili oni pogrešni, svađalački, slaganja, neslaganja, to nije važno, nego u konkretne ljude, u konkretnom vremenu ovom u kom se prostire. Imam obavezu prema prošlosti, bruka. Ne obrukati svoje prezime, svoj grad, svoj narod, a grad je svaki moj u kom sam ostavila nešto svoje duše. Tu uključujem i Dubrovnik, i Ohrid, i Sarajevo, i Bled. Sombor. To su moji gradovi. Ni jedna politika na ovom svetu ne može da mi uzme to. Znate, u tome se ja razlikujem. Kaže, ti si građanin ove zemlje, može biti. Ali ne mora da znači. Pariz je moj grad. Moj lični grad. Ja imam svoje lične doživljaje iz mog rođenog Pariza. Koja politika i koja Evropa meni može da objasni da je Pariz nešto drugo? Ne. Pogotovo što moj Pariz živi ovde i ovde. Koji predsednik koje države može da mi objasni da to nije moje? Ja sam se zaštitila namerno, iz petnih žila, zato sam tako puno putovala po svetu. Namerno sam se zaštitila od tih sitnih, jadnih, kako da kažem, šičardžijskih zapravo navika koje su se preselile u politiku. Pogledajte, politiku vode oni ljudi koji nisu talentovani ni za šta. Ja ih tako doživljavam. Vi zovete polusvet? Polusvet. Polusvet. Ti trgovci koji trguju tako i to nečim što nije njihovo. No sva sreća. Ja se u sve to ne razumem. Mogu samo da pogledam ovako, da crknem od smeha na to što nas ubeđuju da smo totalni idioti, da ne umemo da saberemo, ne više da smo idioti, nego da ne umemo da shvatimo da je jedan i jedan dva,
ili ako su ljudi u pitanju, tri, na primjer. Dakle, vera je iznad logike. Vera je sloboda. Čovjek ne može to da zna u 20. ili ako zna, onda ga je Bog izuzetno nagradio i blago njima. Ja sam do toga polako, posrćući, padajući, ugruvavajući sve ono osetljivo unutra, došla sam do toga. Pa neće me svaka šuša izbaciti iz toga, objašnjavati mi da ako se zagrlim sa nekim, ne znam, dobit ću koronu. Ne, ja ako se ne zagrlim sa nekim, pa ja ću umreti, ali zaista umreti unutra, postradati najstrašnije. A iako je došlo do toga da umirem, pa sa zadovoljstvom Gospodu u zagrljaj ću da ide. Znate, čovjek mora sebi da obezbedi mesto u ovom otimačkom svetu. Otimaju mi džigericu moju, srce mi uzimaju iz grudi. Pritom, ja srce dajem sve vreme i dajem sa radošću. Ali oni bi da mi uzmu i jetru naživo. Pa nekad mi ovako dođe i kaže, ne dam, mozak ne dam.